ovdje radi? Recite mlađem inspektoru Pravdoljubu da odmah dođe kod mene u moju kancelariju. Neka odmah dođe kod mene. Indeksovo radio pozorište. Radna organizacija Indeksovo radio pozorište. Osnovna organizacija udruženog rada, pisci tekstova sa neograničenom solidarnom neodgovornošću. Predstavlja vam tekst iz pera Niki Spillane i Jamesa Hadleya Chasea. Slučaj poharane vile. Ili Ko to tamo krade? Dobro jutro, šef. Toga tjedna, bravo Ljube. Tunga. Kako ste spavali, šef? Slabo sam spavao. Ja? Sam je bio ovako opterećen subjektivnim, kako subjektivnim, tako i objektivnim teškoćama. Molim te, ugasi taj radio. I treba da ga ugasi. Da ste samo čuli šta su rekli pre neko jutro. Znam na šta misliš. Znate? Sigurno misliš na onaj aforizam, ono... Naš kuriozitet, vreme radi protiv nas. Jesi na taj mislio? Upravo na taj. Čak sam mislio da ukažem nadležnjima na tu notornu izmišljotinu, boga mi. Bez izmišljotina nego šta? Evo i sami su to priznali malo pre. Lepo sam čuo da su rekli vreme i danas bez promjene. Ali vole da amputiraju, pa to ti je. Da imputiraju, Apsolutno. da. A neprijatelj to koristi. Jeste, neprijatelj to koristi i perfidno deluje u cilju destabilizacije bezbednosnog stanja koje je sve bolje, ali je ipak opterećeno. I na osnovne tekovine će se drznuti bol. Neće, Pravdoljube, neće. Mi im nećemo dati. Oni ne miruju, ali ne mirujemo ni mi. Tako je, šef. Ne mirujemo i ne spavamo, hoću reći, mislim, budni smo, jel? Apsolutno. A ko više izdrži, a zna se ko će više izdržati, to se zna. Dobro jutro. Šedite, sokolovi. Evo, vi sedite šoku glavni inspektore. Da, tu u fotelju, druži. Da. Izvolite. Neka, neću ja dugo. A da odmah pređemo na stvar. Radio ste slušali, a? Kao i uvek, druže glavni, kao i uvek. Nije sam na to mislio, nego vijesti jeste li čuli? Ja sam čuo šoku glavni, ja sam čuo. Onda znaš da se sinoć neko drznuo i nasrnuo bezočno na imovinu izvršnog vijeća Srbije. Znam šoku glavni, znam. Pa druže Elliot, njesi, ja sam riješio da tebi povjerim taj slučaj. Ja sam počastovan i nemam reći da izrazim kako se subjektivno osjećam. Napad na imovinu Srpskog izvršnog veća je kao napad na mene lično. Zato sam ti povjerio da riješiš taj slučaj. Uzmi Pravdoljuba za pomoćnika i odmah na posao. Radi i na licu mjesta i ođi u Beograd. Ako ti šta treba, samo traži. Lopove hoću i za brave, jasno? Jasno, šoku šefe. Dacimo sve od sebe, druže glavni inspektore. Pa na posao i srećno bi bilo, sokolovi.
Pravdoljube, konačno smo dobili pravi posao i pravu šansu da pokažemo pravu vrednost beskompromisnih i nepokoljebljivih boraca protiv onih koji ne poštuju pozitivne zakone naše zemlje, koji podrivački deluju na liniji slabljenja našeg sistema. Napred, Pravdoljube, napred u bespoštednu borbu protiv kriminala i ostalih oblika društveno devijantnog ponašanja. Još nije stiglo ni da se pretvori u prepodne, a savezni inspektor Elliot Nesi i njegov pomoćnik Pravdoljub već su počeli da pletu mrežu oko gnusnih prekršilaca zakona koji su se drznuli da opljačkaju reprezentativnu vilu. Kao svaki sjajni policajac i savezni inspektor Elliot Nesi je prvo skovao plan. Pravdoljube, sve smo se dogovorili. Krećemo simptomatično. Sistematično, razume se. Pravac u Muzeju naroda i narodnosti da se raspitamo. Za svaki slučaj. Ovdje se nešto dešava. Tiho, Pravdoljube. Mir, molim vas, mir, molim vas. Zbog čega se svađaju? Molim vas, mir. Znam da ste uzbuđeni, ali ja vas uveravam da sam već uputio pismo i zatražio objašnjenje zašto su umetnički predmeti bili u ovoj reprezentativnoj vili, a ne kod nas u muzeju. Molim vas. Ja zahtevam da objašnjenje bude potpuno i kompletno. Ja pretpostavljam da su to... Molim vas, ne širite pretpostavke drugarice Savka. Ja ništa ne širim, druže direktore, iako znam šta biste vi voleli da širim. Molim vas, bez insinuacija. Policija će raditi svoj posao. A šta ako je u pitanju serija krađa, pa sutra i naš muzej pokradu? Samo da znate da i drugi kustosi tako misle, je li tako, Lale? Jeste, evo druže direktore, ja sam primetio da se neki tipovi muvaju oko slike Turci skupljuju harač od raje. Znate one što je među nama zovemo promjene u poreskoj politici. A na tu sliku misliš, jeli? A šta kaže, znači muvali se? Muvali su se i oko onog velikog bakroreza iz 18. veka. Ono gdje je prikazan zborno trgo oko govornika. Znate ono što ga zovemo reagovanje na interventne zakone? Da, šta kažeš, muvali se i oko tog bakroreza? Šta se čudite, kao da nemate pojma da se nešto čudno dešava. A i vi, druže Lale, samo to pominjete, ostalo... Drugarice Savka, nemojte sad tako, ja vas ne diram. Vama ne bi ni dala da me dirate, vidi na što ličite. Ako ćemo da se svađamo, ja mogu drugu direktoru i da kažem kako ste ga nazvali... Dobro, šta? Kako? Kako me nazvala? Nazvala vas delegat. Puti. Kaže, Mene. kaže, podigli vam spomenik pred skupštinom i to ne jedan, nego 2 spomenika. Sa svake strane ulaza po jedan. To ona rekla. Meni. Još je rekla da, ma neću da umuknete, još je rekla da vaš Mercedes ima promenljivi broj konjskih snaga, kaže, zavisi da li ste vi u njemu ili niste. Nije tačno. A, drugarice Savka, za ovo ću ja vas na disciplinku. Prvo ćete mi uraditi generalku, pa onda na disciplinku, boga mi. More na sud ću ja vas, drugarice Savka, na sud, boga mi. Tiše, druže direktora, ovdje se mi muva. Šta? Gde se muva? Tamo iza stuba, tamo vidite. Vidjeli su nas, Pravdoljube. Vreme da se predstavimo. Ko ste vi? Drugi, molim da se ne degažirate. Tačno, nemojte da se deranžirate. Mi smo inspektori i tragamo za umetničkim predmetima nestalim iz reprezentativne vile. A mi sa tim nemamo veze, molim vas. Zaposleni imaju čvrst alibi, a i sve što ovdje u muzeju vidite, to je pošteno nabavljeno, molim vas, jasno im iza toga. Ne, pazite, nisam mislio da insuliniram. Tačno, vi mislio da insinuira. Da, nego sam mislio, možda znate,
Gdje se obično kreću ovi ovako ljubitelji lijepe umetnosti? To smo mislili da pitamo. To mogu da vam kažem. Oni se obično kreću po inostranstvu, znate, a nas iz muzeja možete uvek naći kako kukamo za pare u Sizu. Nisam mislio da vam stajem na muku, nego više da vas pitam, da nisu to možda neki vaši predmeti bili tamo u reprezentativnoj vili? Da niste možda pravili neku AD hoc izložbu za korisnike? Inspektor je mislio ad hoc izložbu, jel? Izložbu za korisnike reprezentativne vile? Otkud vam samo ta ideja? Pazite, moram da ispitam svaku eventualnost. Znate, posao. Dobro to jeste. A osim toga, kako mogu umetnički predmeti muzejske vrednosti da ne budu iz muzeja? Vidite, ovi nisu iz muzeja iako su muzejske vrednosti. Ovi ukradeni predmeti su iz reprezentativne vile. Nešto mi je to sumnjivo, pravda ljube. Nisu iz muzeja, a muzejske vrednosti. Dobro, molim da držite oči otvorene, uši na čuljanje i da odmah javite ako vam neko ponudi da otkupite inkriminizane. Inkriminizane. Ovako, tačno. Inkriminizane predmete, pazite, ako vam ponude da otkupe. Da ih otkupimo ne možemo, jer im... Ne, izvinite, nije dobro. Nije dobro, vrati ovo. Tačno, inkriminizane predmete ako vam ponude da otkupite. Da ih otkupimo ne možemo, jer nemamo para. A ako ih vidimo, ne znam, jedino mi njima da ukrademo. Nikako. To je protivzakonita radnja. Ima nas da zovete, a mi smo specijalisti za borbu protiv organizovanog, tako i neorganizovanog kriminala. Mi se borimo se. Idemo, pravdoljube. Ajde, pravdoljube. A vi znate šta sam vam rekao? Je znate? Neka vam je sa srećom. Iako je znao da bi mu u tom trenutku najviše prijao dupli viski sledom, savezni inspektor Elliot Njesi se stoički odupro porivu da svrati u prvi bar na koji naiđe. Znajući da mora da pohvata konce neviđene i najdrskije pljačke, posle one kada je obijena trafika na ćošku kod Studenjaka, savezni inspektor Elliot Njesi i njegov pomoćnik Pravdoljub obreli su se u samostalnoj zanatskoj radnji za pružanje poslastičarskih usluga, znajući da će tu od vlasnika iste saznati bar neki novi detalj. Mir Dida Ismail. I tebi šeku Elijat. Zdravo druže, Pravdoljube. Zdravo. Tiho Ismail. Šta je bilo? Ovdje smo indignitu. Tačno, došli smo inkognito inače. Čekaj, zar niste došli kolima? Vidim napolje plavi stajadin, piše milicija. Ne ga vam Ismail. A ti, Pravdoljube, prebaci auto iza ćoška. Ali, šefe, pa tamo je zabranjeno parkiranje. Preparkiraj kad ti srpski govorim. Dobro, ide. Nemoj ja sam budu da ti ponavljam tu. Dobro, ide. Idi. A Ismail, kako familija, Gruja, sinovi, kako su? Baš mi je drago da si mi postavio to pitanje. Šta da ti kažem, prijatelje, Gruja ostarila. Kuva, pere, pegla. Šta može trudna žena da radi? A sinovi dobro. Najstariji i najmlađi su dolo kući u Prizreno, dvojica su u armiju, četvorica srednjih su mi u Švajcarskoj na privremeni rad u inostranstvu. Bajram radi kao i ti, samo je on u Pohrajinskom dole, znaš. A ove za širme meti i miftar petljaju neka poljoprivrednica, kao kaže dole, ne znam, isto dole valjda. Idriz, Ramadani, Sabri dole u Trepči rade, hvala Bogu lepo da kucnem u drvo. A čerke su ovdje kod mene, pomažu u radnji, mese kozače i tako. Da ne pitam iskreno, šta bi sad volio više Gruja da radi? Muško ili žensko? Ma pravo da ti kažem, slušaj, mene je svejedno, samo da bude muško. To je dobro, ova. Kada želiš useljenje i uzmi ono najbolje, tvoj ukus deli ceo svet i zato znaj, krov do krova je tvoj, to je Janec.
to je Ibro, To je Franjo. To je Mirče, to je Laslo, To je Jovo. to je Steva, to su Latif i Ramadan, pa i Džali, pa i Ahmed, pa i Mersad, bujum bujum. I zato znaj, krov do krova je tvoj. Preparkirao sam dole, šefe. Bravo, pravda Ljube, dobro u redu je, nego... Smajl, jel se muvaju ovdje kod tebe ovi preprodavci i ostale osobe koje se bave nezakonitim radnjama, a? Ne, tako mi Boga ne. Znaš o čemu se radi? Kaži. Tražim one što su poharali reprezentativni objekate, znaš? Vilu izvršnog veća i to republičkog gazda Ismail. A ja se tim nemam veze, oba Ne, mi ne, okava. pa ti kažem, nisam ja mislio da ti imaš neke veze, ne da tako. imaš ti bez veze. Ali, da li si nešto naučio, mislim, ovako načuo, razumeš? Da li si više ti, da li ti se neko malo čudno ponaša, ako da se ne ponaša kao što se ponaša, nego se malo više ovako čudno ponaša, šta misliš ovako? Ne, da li bi mogao da ponoviš pitanje ovo posljednje, nisam baš razumio najbolje. Pazi, mislio sam ti da i nemaš neke veze, ali Dobro. da li si nešto načuo? To. Da li se Aha. tebi neko malo ovako više ne ponaša kao što se normalno ponaša? To nas interesuje. Misliš da li se čudno ponaša? Čudno, Da. A kako čudno, Eliot? Kako to misliš čudno? Pa recimo, neko ko je do jučer naručivao samo 2 tulumbe, odjednom naručuje sada 10 tulumbe. Tako čudno mislim. A tako čudno, Da. pa što ne kažeš odmah? Znači, bilo ih je, jel? Da, bome, nije ih bilo. Ko kaže da ih je bilo? Ja nisam rekao da ih je bilo. U stvari, čekaj, bio je jedan beše bio. Naručio 4 baklave i sve ih sam pojeo. I pozlilo čovjeku, došla hitna pomoć da ga odveze u auto. Majka mu stara. A ja zaboravio da pitam, da vi niste možda za baklave, 1, 2 ili 3. Pa ne znam, šef, ja... Ne, mi nešto ne jademo, mi smo na dužnosti ovako. Aha. Hvala ti veliko. Pa bez alkohola su, nema. Nego da te pitam nešto. Nestaje neki stari novac iz 16. veka. Ovako inostranog porekla, iz Kopine, razumeš. Tako reći, Emirati više. Tako, Razumeš, šefe, tačno, šefe, unikati. Apsolutno. A što se tiče devize iz Emirate, ti znaš, Eliot, da se ja time nikada nisam bavio. Nikada. Nikada. Dobro. Tako mi Boga. Osim toga, ja nisam čovjek koji bi rekao da je kod njega u radnji bio onaj šaban zvani puding. I nikad nam ne bi rekao zašto ga zovu puding. Tačno, ja vama nikad ne bi mogao da kažem da ga zovu puding zato što švercuje kesice u Rumuniju. Ti si takav čovjek, Takav sam. znam ja to Ismail. Ti nikad ne bi odao da li je taj šaban prodavao neke devize. Nikad oba mi oka, ja sam Takav takav čovjek. Da, čuo sam. Pa ja, On voli da ubije, ali to ne voli da slaže. Pa ja, Boga, čudan Ovo ste vi čovjek. rekli. kaži mi još malo mu pričaj. Jeste, ja bre nikome ne bi rekao da je šaban ovdje prodao devize i to ispod kursa i još ne bi rekao da mi je to bilo sumnjivo. Pa jeste. Kolebaju se valute, strašno se kolebaju. Valjda čoveku ne bi rekao nigde može da nađe taj šaban. Preskočio sam teore. Dobro. Pa jeste, kolebaju se valute, strašno se kolebaju. Valjda čoveku trebali dinari pa da ode vize ispod kursa. Nego Ismail, Molim? ti nam ne bi rekao nigde može da se nađe taj šaban. Ti si takav čovjek, jel? Tačno, ja sam takav čovjek i nikad ne bi rekao da je on u ovo vrijeme obično na buvljaku u Pančevu. A ne bi vam rekao ni da ga možete prepoznati po zlatnim zubićima, oba u vas je kutića zubića zlata. Ali ja sam takav čovjek, ja vam to nikad ne bi mogao da kažem. Pravda Ljube? Pravda Ljube? Ali, tu sam. Pošto Ismail ništa neće da nam kaže, moramo da požurimo u Pančevo na buvljak da nađemo tog šabana sa zlatnim sekutičićima. Ovo pa ćemo. Nego, tamo su nadležni ovi iz Vojvodine. Nema problema, šefe, mi smo iz Saveznog. Ma jeste, ali morat ćemo
Da se natežemo sa njima. Znaš kakvi su ti iz pokrajina? Odmah će ga potegnu pitanje nadležnosti, pa ovo, Znaš šta, da ih natežemo mi, ali sad ako ne bude da pozovemo inspektora Daščenka, to je ovako mislim oštar, a i davno ga nismo čuli. Da ga pozovemo. Pa da udarimo sintetizovano. Tačno, šefe, sinhronizovano da udarimo mi, boga mi. Uzdravlja gazda Ismail. Uzdravlja, srećan put, ja se izvinjavam što nisam mogao da vam pomognem. Pa se jedno ništa nisi priznao. Ja sam čovjek. Uzdravlja, doviđenja. A, tako ti vakad se mi tako pita. Jerdita. Ja sam vidio spravljaju da kakav je ovaj. Ne može. Ja sam rekao da treba da ga bijem. Ne može protiv sebe. Ja sam rekao da treba da ga bijem. Ajde zdravlje još jedan put gazda. Ajde, prijatno, evo još jedna baklava, pa nek ide život. Auto. Gde je auto, Pravdoljube? Evo ga iza ćoška, šefe. Mi smo iza ćoška, Pravdoljube, ali auto nije. Kako nije? Lepo nije. Osim ako se među vremenu nije pretvorio u ovu Dijanu ovdje. Pa, vidim, šefe, da je samo tu Dijana, ali to je bio i naš. Gde je plavi stojadin sa natpisom milicija, Pravdoljube? Ja... Pauk. Nije Pauk, nego stojadin, Pravdoljube. Mislim, Pauk nam je odneo auto, šefe. Izgleda da su počeli da posluju po novom zakonu, pa rešili da povećaju produktivnost. Pauk, nas. Pa na nama rešili da povećavaju, jel? Ovo će da se čuje, ja ti kažem. Pa, da skoknemo taksijem, imam jedan taksi blok u džepu osnovni odlično. Hitro, Pravdoljube, na tragu smo. Evo, zore ne paša, samo mogu ja. Beskompromisni borac protiv svih vrsta kriminalnih radnji, a posebno lopova koji su poharali reprezentativnu vilu u okolini Smedereva, savezni inspektor Elliot Njesi je bio sklon da pomisli kako bi za njega najbolje bilo da je u nekom dobrom hotelu na obali mora. Da bi bilo tako dobro da je pored bazena sa toplom morskom vodom, da ga služe kelnerice u mini kostimima. Ali surova stvarnost i neutoljiva želja da uhvati gnusne lopove koji su se drznuli da ukradu umetničke predmete muzejske vrednosti koji nisu bili u muzeju nego u reprezentativnoj vili, primorali su Elliota da uz dozvolu pokrajinskog supa potraži beskrupulozne lopovčine na buvljaku u Pančevu. Možete Branikova imati. Možete Branikova. Evo mi torbe! Hoćeš ovo mini set liniju 10 seta? Uzmi ovo što je dobro, vidi ovo mini set Evo je liniju. veze farmerke, Lakosta majice, evo farmerke Calvin Klein, evo kafa, želite li super silver, mimoze. Što dobro mimoze, pogledaj. Baterije za satove, vaši Što je ženka mimoze, dobro je. patike majke, steraminka majke, lomljeno zlato, evo lusteri unikati, svećaci, tanjiri, ljubičice, sa šarom i glate, evo ikone, navali narode. Evo kajševi za remenike. Na pravom smo mjestu, Pravdoljube. Čuješ li? Unikati, tanjiri sa šarom. Mora da je tu i onaj sa srpskim grbom. A mi ih tražimo. Ajde zovu patrolu i odmah ih pohapsimo. Brže. Koga patrolu? Aba ne nego one Rome. Vidiš da je sve to roba muzejske vrednosti iz reprezentativne vile. Ne verujem, šefe. To žuri kad ti se kaže. Čekaj, ma ne verujem da je to. Šta će već iz Rumunije u Vili? Dobro, ajde. Ne mislim na veš, već na ove tanjire i svećake. Ovo sa grbom. Grb na vešu. Jo, Da nije neka podvola? što si se uhvatio za veš, pa veš. Govorim ti lepo srpski o tanjirima i zlatnom posuđu. A, to, sa grbom ovo, jel? Jo, šta se sad opet sa grbom? Mani se čoveče tih priča, izoli patrolu. Jer iz Rumunije? Ne. Našu patrolu zovi. I prestani da pričaš više o vešu. I o grbu, jel tako? Da, i o grbu. Šefe. Vidio sam ga. Koga? Jel Šabana sa zlatnim sekutićima? Njega, šefe, evo ga tamo, idemo. Hitro, Pravdoljube. Hitro da ne umatne, ajde po Tek se, ajde idemo. O, vidi, stigli drugovi iz miliciju. Zdravo, inspektori, pa ti ste kamerna musta. Šefe, kako nas je samo prepoznao na nevjerci? Mater, oni su čudan svet. Imaju instituciju.
Tačno, šefe, intuiciju imaju. A kare drugoj milicajci, niste želja puding? Ne, hvala, ne jedemo na dužnosti mi. Daj torbu i vadi sve džepova. I odmah da priznaš gdje su umetnički predmeti muzejske vrednosti iz reprezentativne vile. Čega je polako drugoj milicajci, pa nemam pojma o čemu pričate, ja ne idem u muzeju. Nemoj da mi vrdaš. Ma ne vrdam decini, evo vidi torbu. Sve stari decini crteži na drvetu, vidi kako su stari. Šefe, ikone. Ma kakve ikone drugminica, pa deca crtala na tarabu, pa ja donao malo ako uđine konca da mu uvalim muda za bubrege. Pazi stvarno taraba, malo taraba. I što će ti ako Boga znaš ovoliki pudik? Polako. A devize? Gde su devize koji si prodavao ispod kursa? Pa prodao jebi ga. Znači priznaješ da si prodavao ispod kursa i na taj način podrivo ekonomsku osnovu. Ama nisam već milicajac decini, uvalili mi Rumuni neku njihovu staru lovu, ma ni tamo više ne važi, a kamoli ovdje kod nas. Mora da sada vadim štetu jebi ga, uvalio sam nekim polovima, a bili su u panici. Trebao im malo devize za belu tehniku i jebem li ga zastavu. Pravda, Ljubav, Molim. izgleda da ovaj nema veze sa krađom umetničkih predmeta muzejske vrednosti iz reprezentativnog odlova. Ja nemam dece ni drug milicajac, pa ja sam samo na sitno da prehranim sitnu decu kod kuću. Deca me pitaju odakle nego, samo traže. Slušaj, sklanjaj ove šarene daščice i nemoj da te vidim na buvljaku. Ajde, iš. A ako čujem da si opet valjao devize, odmah vodim i apsim. Ma nema više devize, čatna reč, deceni, sve ću da uradim, samo ne mu da me Vodi se odakle? Pa ide proleće, poljoprivreda počinje, a ući će mi leđa, a i deca će da pocrkaju od gladi. Već nedelju dana jedu samo pudling, ima beli da dobiju. Treba malo suđuk da je. Nemo molim te da me vodi zbog milicajac, kada ti kažem. Ajde, marš. A nemo tako dužno pravnost. Čuti. Kada bi samo znali kako je savezni inspektor Elliot Njesi čeznuo za kupatilom. Kako je želeo da stane pod mlaz tople vode i da spere sa sebe svu prljavštinu koju je pokupio obilazeći mesta na kojima se okupljaju spodobe iz polusveta. Ali za Elliota Njesija nije bilo odmora. Savezni inspektor i njegov pomoćnik Pravdoljub morali su dalje. Morali su da nastave mukotrpan posao otkrivanja gnusnih kriminalaca, prevejanih lopovčina koji su se drznuli da ukradu umetničke predmete muzejske vrednosti iz reprezentativne vile smeštene u Smederevskom vinogorju. Indeks. Pravdoljube. Tu sam, šefe. Jesu li preveli onu dvojicu? Evo, tu su pred vratima. Uvedi ih odjednom, jedan po jedan. Razumem, šefe. Ajde, ulazi. Čekaj, šajde, šta se govoriš? Ulazim. Čekaj, Kizo, nemoj da me vučeš. Polako usekli mi lisice uz globove kod tanga u devačku guzu. Sedi dole i čuti. Odgovaraj samo šta te se pita. Pa pita, nema se stigneš. Sine, ja mislio da nas doveli u Muriju. Ono izgleda da smo stigli u krize. Je li druga, šta su nagrade? Sad će ti bude kviz. Samo će dobro bude kriz, ja ti gazam. Šta su nagrade, kume? Testiraj ga, ajde. Tišina. Dobro. Kako to razgovarate s inspektorom Njesijem? Suce. Sine Gile, pa što bi nas kod njega? Pa mi nemamo veze sa reprezentativnom vilom. Otkud znate da ja radim na tom slučaju? A mislim, čapaj se po gradu, mislim, ono žvaka se okreće, panika, mislim. Šta se priča, hoću sve da čujem do detalja, šta se priča? Pre svega da završim, čuli su da ste vi uzeli stvar u svoje ruke, to je jedno, a drugo, znaju da će, mislim, da bude sve brzo, da će čorkirati te lopine dok kažeš pikslaje. Kizo, sine, nemoj da zaboraviš i da kažu za druga Eliota da kod njega nema nerešivih slučaja i da kod njega nema zastarevanja. Baš sam to sad to da kažem, i još da dodam, mislim, da se posle ne javljam za reč. Priča se za vas. Šta se priča? Pa, šta se priča, govori? Pa dobro, sad priča se, ne znam koliko je istina, mislim, ali priča se. A šta se priča, brže govori? Ne, pa sad sam teo da nastavim da kažem, kažu da je vas nemoguće podmititi.
Zar neko priča da hoće da me miti? Pravdoljube, Molim, moramo naći ko to hoće da nas podmiti. To je pravi trag. kad vi kažete. Gde ste čuli te priče? Pa ne znam, kako da vam kažem, mislim samo smo načuli iz druge prostorije. Aha. Ne, misli Gile da kaže da smo se slučajno našli Aha, apsolutno. u jednoj drugoj vili tu u komšiji. Mi smo sasvim slučajno ušli unutra, mislim, nismo imali gde da spavamo. Da. Pa smo vidjeli lepa, velika kuća, više nam se učinilo da je muzej. A u muzejima, znate i sami, nema gužve, može da se otkine do podne. Mislim, se otkine se odvali ono džanga do podne. Mislim, kasno smo shvatili da smo se zajebali, a sve je bilo ko u muzeju. Mislim, ono slike ove, kako zove ono... U drugoj sobi... Pa kako soba, sine, ono je hala jedan, čovječe. Viš koliko je? Izosim ih mu izostaje. Jeste, tek onda smo ukapirali da smo u privatnom stanu. A stvarno smo mislili smo u muzeju, čovječe. Pređite na stvar. Ajde, prelazi na stvar. Šta ste čuli? Prelazi na stvar. Pa, čuli smo da pričaju o umetničkim predmetima iz reprezentativne vile, mislim onim što ih vi tražate. Stari. Znači kod njih su. Nije, nego kažu da ne bi bilo dobro da proširite istragu. Zašto da proširim istragu? Pa valjda da ne svratite i kod njih u muzej, mislim. Kakav sad muzej? Jeste li malo pre rekli da ste bili u nekoj vili? Pa da, vila, ali kao muzej. Kako ne kažeš, sine, pa ne. Čekaj, mislim, ja odmah ušmekam kad neko nešto muva, da se razumemo. Slušaj, ovi su 100% nešto muvali. 100% drugi inspektori, da ste samo vidjeli kakve su to slike, pa satovi, kakve čuke, čovječe, na svakom zidu po čuke. Sine, ja mogu da zamislim kako to piči kad krene u ponoć da zvoni. Jednako saborna crkva. Molim, stani, da se ne meša nikakva religija sa slučajem. Jel mešate, a? Daleko bilo. Jesu li rekli nešto? Još? Ne daj Bože da mešamo religiju, mislim. Jesu li rekli još nešto? Jesu. Šta su rekli su? Rekli su da moraju da nađu načina da utiču na vas. Kako da utiču na mene? Da vrše pritisak? Tako nešto, ja mislim da imaju na umu da vas mite. Ja mislim. Dosta! Dovoljno smo čuli. Pravdoljube? Molim. Sine, hoće sad da nas pusti? Nemam pojma, valjda hoće... Pa ne bi bilo loše, majko mu, sine, znaš da smo se dogovorili ono prokivanje na gradilištu pravi? Vas dvojica. Tu smo, izvolite. Marš, pazi ovamo. Marš napolje, da vam skinu lisice i nemoj da se sretnemo ponovo. Hvala pume, hvala molim, što se nas tiče, mi nećemo da vas tražimo, mislim. Bože, sočne, prijetno, ako nešinje. Nemoj da apsi. Pravdoljube, zamore se novi. Tek novi. Pazi, Pravdoljube. Mora se mi da idemo poslije u hodniku. Dobro, nema veze. Si ga zvokno bar u glavu. Puče, niste čuli, šef. Dobro, vrede. Pazi, Pravdoljube. Hoću da se protvori glas da će da proširimo istragu. Aha. Hoću paniku. Onda se najčešće prave greške. Jeste, tačno. A kad pogreše... Ondak. Da će savezni inspektor Elliot Njesi proširiti istragu i neće tražiti samo ukradene umetničke predmete muzejske vrednosti iz reprezentativne vile, već i druge umetničke predmete muzejske vrednosti. Taj glas proširio se gradom, užom i širom republikom, kao i saveznom državom poput prerijskog požara. Zavladala je panika. Bože vam današnja posluga. Slušaj, Siro, nemoj malo da zakeras, znaš da sam ih jedva našao. Bože, zašto ja imam takvog muža? Radomire, ti vrlo dobro znaš da imamo 6 gostiju na večeri i da su svi važni ljudi i da sve mora da bude komilfo. Siro, malo da mi se prenemažiš, strpi se do gosti dođu i priče, bre, srpski, komilfo. Srećina. Radomire, znaš i sam da večeras služim večeru u onim tanjirima, a ova posluga koju si doveo ne razlikuje tanjir od kobalta od plehane manjerke.
Ma nemoj, pa šta fali manjerki? Seljačina, dragi, sedi čitaj novine, ne mešaj se gde ti nije mesto, a večer ostavi meni. Da? O, vi ste, molim. Ne možete da dođete večeras? O, dobro, razumem. Ah, pa znam ja kako izgleda kad se kreći. A koliko će to da traje? Mjesec dana. Da, pa treba sve to krećiti, da. Sklonili ste slike i ikone, jao. Da, razumem vas, da se ne oštece. Dobro. Drugom prilikom. Bože zdravlja. Doviđenja. Radomire. Kaži si da. Upravo je otkazao tvoj šef. Što bre otkaz? Spremaju kuću, kreće. Ajde, Boga. Alo? Da? O, vi ste dobroveče. Hvala, odlično. Eto, malo smo u gužvi večeras. Kako? Nećete da dođete? Da, razumim vas. Da. Znam kako je, treba sve to skloniti, da se ne oštece, pa da. Jeste. Ipak su to predmeti umetničke vrednosti. Jeste. Dobro. Pa dobro, bit će prilike, Bože zdravlja. Dobro, doviđenja. Pozdravit ću ga, hvala. Radomire. Radomire, i šef tvoga šefa je otkazao. Ajde. Kaže, pukla im neka cev u kući, pa sklanjaju stvari. Onolike slike i ikone. Sve, i afore, i iskopine, sve. Pa da, šteta bi bilo da se što god ošteti. Ipak su to umetnički predmeti muzejske vrednosti, Radomire, nešto mi je tu sumnjivo. Nešto mi tu nije jasno. Ajde, nemoj da zamaljavaš. Nije. Da? Alo? O, vi ste, dobar dan. Da, sve smo spremili, samo da sednemo za sto. Kako nećete doći? Vi nećete... Mislim, da. Jeste, i oni su otkazali. Da. Znači, sve sklanjate. Ali zašto? Dolaze vam unuci, sjajno. Jeste. Šta znaju deca? Dobro, doviđenja. Da, pa bit će prilike, Bože zdravlja. Naravno da ću ga pozdraviti. Hvala, doviđenja. Radomire? Hajde be u Božju mater se dereš, obi vnjići trubu. Radomire, i šefa tvoga šefa je otkazao. Boga ti, a zašto je on? Dolaze mu unuci, pa mora brzo da skloni sve predmete koje bi deca mogla da oštete. Pa jes, brate, njegova kuća je ko muzej. Ima i pravo sve što sklanjamo. Jo, Radomire, ne samo da si lud, nego si i glup. Radomire, nešto se dešava. Šta se dešava? Nešto se dešava. Vidiš, svi sklanjaju umetničke predmete muzejske vrednosti. To nije slučajno, Radomire. A ubre, Sido, da znaš da si u pravu. Zovi poslugu brzo. Osoblje! Personal! Ovamo svi! Čekaj da su svi tu, a? Evo lakeje, tu bastovanje, tu kurice, tu sobarice, a dakle svi ste tu. Evo ovako. Krećemo od ove sobe. Sve predmete što vidite ovdje, pažljivo da mi spakujete u sanduk iz garaža. Rešili smo da ukrećimo stan. A večera jebote. Ništa večera, otkazuje se. Ajde, hitro, brzo. Sve da se spakuje. Neću ništa da ostane u kuću. Sve u sanduke i pažljivo. Pazi, to su umetnički predmeti muzejske vrednosti. Ne ono što ti izgleda upobrljati ovo, neću još pogledati. Ušom skinelje
savezni inspektor Elliot Nesi bi bio mnogo srećniji čovjek. Međutim, čitav dan je morao da trči po terenu, tamo, hamo, da ide od kuće do kuće u potrazi za umjetničkim predmetima muzejske vrednosti iz poharane reprezentativne vile smeštene na brežuljcima vinorodnog Smedereva. Elliot Nesi nije mogao da pretpostavi da će brižljivo planirana racija završiti kao neviđeni fijasko. Trebalo ga je samo vidjeti kako je utučen izgledao po povratku u svoju kancelariju. Nemojte se toliko sekirati, druže Elliot Nesi. Pa uhvatit ćemo mi te lopovčine, brate. Ništa. Nigde ništa. Nigde, ama baš ništa. Sve prazno. Pa dobro, polako. Evo maramica. Ma ne pomaže maramica, daj mi spužu. Ma dobro, poslije ćemo jemensku kožicu pa ćemo lepo to sve. Šta da se radi? Vi ste, brate, dali sve od sebe. To niko ne može da vam prebaci. Vi ste dali sve od sebe. Evo, ja stojim iza toga. Pravdoljube, ja ne mogu da se pomirim sa neopozivom činjenicom da se sve ovako završi, da lopovi koji su poharali reprezentativnu vilu iz nje odneli umetničke predmete muzejske vrednosti ostanu nekažnjeni. O ne, ne i ne. Ja ću nastaviti da ih gonim. Gonit ću te gnusne prekršioce pozitivnih zakona do kraja. Ili ja, ili oni. Ruka pravde će ih i njih zakačiti. Kako da se pomirim sa činjenicom da se blago koje smo godinama iskopavali, restaurirali, katalogizirali i uvrštavali u umetničke zbirke, nekakvi lopovi razluku još ostanu nekažnjeni. Ha! Probat će oni ponovo, uvući će se oni, mislim ovo ono, uvući će se oni neke druge pomoći u neku drugu reprezentativnu vilu da ukradu ponovo umetničke predmete muzejske vrednosti. Probat će oni ponovo, ali, tamo će ih čekati Elliot Nesi, beskompromisni borac protiv prekršilaca zakona i borac protiv čitave palete društveno devijantnih tipova. Čekat ću ih ja. Neće se, pravdoljube, oni meni tek tako izvući. Ovu bitku još nismo izgubili, a nećemo ni rat. Rat lopovima. Rat onima koji koriste naše trenutke teškoće i drskim krađama dolivaju ulje na vatru. Rat svima, njima i njima svima.